Dragi moji, imam veliko specijalno zadovoljstvo da poželim dobrodošlicu Margiti Stefanović, Magi, znači ne moramo da predstavljamo, svi dobro znate. I veliko zadovoljstvo, kažem, jer pitanje je jedno novo izdanje, nešto novo čime se ti baviš. Prvo ćemo malo da se posjetimo jednog koncerta održanog u KSTL-u. Pre par nedelja reč je o projektu sa bendom Glisersi. Da. Glisers, reč Glisers ne znači ništa do imena benda. Bend se stoji od abnormalno velikog broja članova. Ima nas u užoj postavi, ja mislim, desetak. Desetak podrazumeva duvačku liniju brass section, jako važno i najvažnije prateće vokale na svetu, normalno standardnu postavu tipa bas gitare, električne gitare, pa malo nestandardnu postavu tipa kontrabasa ili harmonike, udaraljke, uglavnom gomila nas, različitih po muzičkim iskustvima prethodnim, ali smo se našli oko Beškitovih dobrih pesama. Beške je pevač i normalno tvorac pesama. Uglavnom su pesme na engleskom jeziku, ne zbog ne znam kakvog životnog opredelenja u muzici, pa sad kao engleski, nego intimno Beškitova supruga je Amerikanka i verovatno je krenula od pisanja pesama svoje ženi omiljenoj. Tako da, eto, došlo je i do okupljenja svih nas oko ljubavi, tako da, ono, ljubavi da nema, ne bi ni nas bilo ovde. Reci mi da je bilo nekih problema, pošto uglavnom to ljudi koji su se okupili oko tog benda i imaju neke druge bende sa kojima sarađuje, a kao što sam rekla, to je ljubav koja se okupila, da ste uspili neko da uđete u sve to. Da, ljubav je dovoljno jaka, to jest u bendu svira, na primjer, Bani Isaković svira bas gitaru, on je prepun čovjek obaveza kao basista, svira sa Cukićem u bendu. Marija Mihajlović je žena koja se trudi da ovde sprovede nešto što bi se zvalo solo karijerom. Inače, isto puna obaveza prema različitim vrstama saradnika muzičkih i obhrvana svim mogućim vrstama snimanja. Trenutno ima projekat, ja mislim, sa Ljubom Ninkovićem koji upravo izlazi, o to jest izašao je CD. Ivana peva također prateće vokale. Marko, saksofonista, inače reditelj, ja imam sa svojim muzičkim planovima također različite vrste ambicija i svi sve to radimo paralelno sa normalno bendom, ali opet kažem ti, muzika je dovoljno dobra i jako dobra i sama činjenica da sviramo nas drži na okupu. Reci mi, gdje će se zaustaviti taj projekat, da li imate nameru sad da nastavite dalje sa svirkama i možda i neko izdanje? Da, pa želimo da snimimo normalno sve ovo što trenutno sviramo. Postoji, količinski postoji materijala za celi album. Trenutno smo i međusobno, a i sa izvesnim studijima u pregovoru kako ćemo to uraditi. Nadam se da ćemo sarađivati, kao i ja što sarađujem sa studijom Technologic, nadam se da ćemo sarađivati i dalje sa prijateljima koji su nas podržavali do sada, jer mislim da ne bismo mogli normalno to sve da izvodimo. Ja sad ono izdanje koje se već pojavilo i čemu ću sad predati malo veći značaj, sad ću pričati, reč je o projektu EQV, CD-a koji se promovisan, znači najavljeno je njegovo izlaženje prošle nedelje. Da, prošle nedelje u SKC-u smo imali priliku da predstavimo nešto što se zove zapravo AC001. Meni je jako drago što to 001 postoji, znači prvo izdanje nezavisne izdavačke kuće KUP Arts and Crafts Unlimited, čije sedište u Beču, koja je objavila u okviru buduće edicije koja se zove Sound of Belgrade i kompakt, to jest muzički zapis projekta Equinox. Equinox znači ravnodnevica, to jest equi znači isti, nox znači noć. Tiče se onako geografski, klimatski ili ne znam, vremenski nečega što je jednako da li noć ili dan, da li ćemo uzeti neke suprotnosti i staviti ih pod isti naslov. Ovdje se radi o muzici, radi se o pesmi Ti si sad moj bol i želji Igorovoj, koji je tada bio sarađivao sa studijom Technologic pre jedno godinu dana, da uradi obradu pesme Ti si sad moj bol, to jest da uzme sekvencu, klavijaturnu sekvencu pesme i da je obradi na način koristeći novu tehnologiju.
ovde to obično zovemo tehno muzikom, međutim radi se zaista o korišćenju tehnologije i pravljenju nečeg što je trans muzik. Jedna po jedna stvar napravilo se sat vremena muzike. Dule Dimitrijević, Vladimir Stojić, to su imena zapravo mojih saradnika na projektu. EQV je skraćenica. Da, moram da primetim, preslušavajući CD, da kažemo našim gledalcima, sama reč tehno njih vodi na ono što se dešava na inostranim sceni, na MTV-u, što gledaju. Moram da kažem da je nešto sasvim drugo, sa prizvukom malo i ambientalne muzike. Znači nešto mnogo slušljivije i mnogo kvalitetnije od onoga što se vrti na stanicama. Da. Ja mislim, to jest bila bih srećna da to kompakte dođe ovde u dovoljnoj količini, u dovoljnom broju primjeraka i da ljudi jednostavno mogu da naprave izbor kako će to slušati. Ono takođe čemu se nadam jeste da ćemo moći to da izvodimo uživo. Koliko za par dana probat ćemo u jednom TV studiju, mislim da izvedemo baš uživo sve ovo. Ali na primjeru Glisersa se može videti da te vrste muzike zaista mogu da se izvode uživo i da je jako lepo kad imaš puno ljudi oko sebe. Mislim da si slično iskustvo stekao sad u četvrtak sa svojih prijatelja sa kojima možeš izvesti svoju omiljenu muziku. Da. I to je slučaj i sa ovom muzikom, nazovi tehno, to jest trans muzikom. Ima dosta instrumenta, ima dosta linija. Mislim da ćemo sve to uspeti da izvedemo prvi put ovde, ok, ali nadam se ne i poslednji. To sam još htio da te pitam, osim tog nastupa na TV-u, da li postoji neki plan da se nešto u skorije vreme dogodi u nekom većem prostoru? Pa, u bilo kakvom prostoru. Ja bih voljela da probamo to da izvedemo u nekom klubu, na mestima gde se ipak koliko toliko slušaju različite ili nove vrste muzike, pošto kod nas je napravio nekako običaj i karakter svih mesta na kojima možeš svirati, a znaš je sam da u muzici nema mesta takvoj vrsti podele, a svima nama kao muzičarima je najbitnije da možemo da sviramo. Tako da, bilo da si radi o akademiji ili o KST-u ili o prostoru tipa Barutane ili Rex, bioskopa Rex, opet se radi o našim moćima, koliko možemo da izvedemo tako nešto ili ne. A volela bih da samom dešavanju prisustvuje normalno što više ljudi i da učestvuje u tome. Što je najbolji trip kod ove muzike, zapravo učešće u njoj. Mislim da za kraj još da te pitam kakvi su ti planovi, pored ova dva projekta, znači Glisersa i ovog sad izdanja sa tehnomuzikom, da li imaš namjeru još način da se baviš, pošto ljudi znaju da si diplomirala klasičnu muziku, čime si do sada bavila. Pa da li možda imaš namjeru da se baviš filmom, pozorištem ili nešto tako? Svojevremeno, jedan moj prijatelj iz detinjstva, koji je postao umeđu vremenu filmski reditelj, je rekao kao ajde da se napravi neka muzika pa da na nju napravimo film. Obično se radi film i za film radiš filmsku muziku, kao redosled neki. Ono što je meni dugogodišnji cilj ili plan, onako podli plan, jeste zapravo da spojim nekako mogućnosti izraza u prostoru, to jest u arhitekturi, i muziku. I kao proizvod tog nekog plana, uz pomoć knjige Williama Barusa Cities of the Red Night, Gradovi crvene noći, polako se kristalizuje i ostvaruje ta ideja o pravljanju, vizualnom ostvarenju prostora i muzici. I saradnja sa studijom Technologic na ovom projektu poslednjem, koji je definitivno posvećen Milanu, je krenula iz ideje da se rade nove vrste muzike, iz ideje da se zapravo pokaže da ne moraš, ne znam, prostore crtati onako šinama arhitektonski na hartiji, nego postoji drugačiji način ilustracije prostora. Nadam se da ću uspjeti taj projekat da završim uskoro i da idem dalje, da sviramo zajedno. Okay. To je ono što ti najviše želim, da ima još više prilika da se upoznam s tvojim radom. Znači, jednom gledajcu mogu da preporučim sa svim srcem da nabave CD EQV pod nazivom Ti si samo moj bol i da se upoznaju sa onim što si sada uradila. A za sve one koji nisu bili na promociji ovog izdanja, pripremili smo jedan snimak sa delom atmosfere šta se dešavalo u nedelju u SKC-u
i kao podlogu čućete i naslovnu numeru sa ovog CD-a Ti si sav moj bol. Margita, hvala. Hvala i tebi. Oh.